Dosta ljudi, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Ajmo, krećemo. Ovo je novi serijal na kanalu. Sad, kako ćemo ovo? Pa ajde. Prvo ćemo da... Dakle, prvo ćemo ovako. Ajde. Ajmo napravimo prvo neke kamene stvari pa će biti lakše. Posao nama da drva uzimamo kamen da ubijamo kripere, skeletone i takove momčadi. Što se tiče serijala, valjda će dobro da ispadne, ne samo kao neki drugi klipovi što su ispali. Grozno su bili, sad snimam trenutno na slušalicama, a pre sam snimao preko kamere, sad malo čudno to, dobro. Sad, aj ovako ćemo. To i to. Ajde, krećemo dalje. Sad da skupimo malo drva za našu kuću. Sad će biti teško da nađem hranu jer koliko se meni čini nismo na nekoj destinaciji gdje bi trebalo da bude hrana. Ali dobro, vidjet ćemo kako će da ispadne. Možda i ne bude tako. Aj kad budemo skupili baš puno drva, završit ću od epizode jer neće epizode baš dugo da traju. Oko 10-15, tako možda nekad je manje minuta. Pošto stvarno mrzim toliko da renderam video i ostao da mu radim. Ko će predložite druge ove serijale u klipu, jer ne znam šta da snimam, imam puno igrica, a ne znam šta da snimam. Biće još jedna igrica, a vidjet ćete koja. Samo pošto mi se ona trenutno sad skida, neće još da je bude na mom kanalu, ali ne znam da će da radi. Tako da vidjet ćemo. Štek drva nam je dovoljno. Za onako prvu kuću neku. Ali... čekajte. Pošto sam već ovdje. A ovi mi daju meso, a imam i za krevet. Thanks. Imamo sad i hrane i ove vune. Ali uzet ćemo još drva. Ne škodi ništa. Oh. Aj sad ćemo i po ugalj da idemo. Jer stvarno ne mogu ovako više da igram. Malo ovoga, pada mi FPS, op. Tako.
Uf. Ajde. Idemo. Ugalj da pokupim. Daj. Zašto ovdje mora... Uvek ugalj nađeš puno, a kod mene ne možeš to da uradiš. Ajde, ovdje ako nađeš samo jedan ugalj. Oh. I pozdrav ljudi, moram da ovdje da završim video jer stvarno previše laga i vidimo se u sljedećem, ćao!